Dobro jutro, drugari. Evo da iskoristimo ovaj još jedan dan malo da se provozamo. Vidite iz opisa kuda danas idemo, a danas smo samo na vožnji Braca i ja. Moj prijatelj Braca. Njega znate iz klipa sad kad smo išli za Kladovo. On je vodio kolonu. Sa ovim crvenim Vestrovom. Samo smo nas dvojice mogli danas da se sastavimo. I onda napravimo jedan lep krug Šumadije i da vam sad sve to pokažem. Manje više znate taj put, ali možda ćemo ići nekim koji ja ne znam. Mnogo ljud. Ne. Izvini, ljubite, brat. Ne, brate, šta ti? Jesi se smrzio? Ne. Malo grud. A? Malo, pa zimsko se. Imam, brate, nisam pono. Čekaj, samo da ti kažem. Najviše da bi se čuo grud. Pa znaš šta, hladno mi malo na grudi zbog mog sedenja, ulazi negde, sigurno. Moram gore vodu uzmi. Ili ćemo na neko drugo mesto. Sipo je ovdje. Dobro. A si ti sipo? Izvini, u pičku lepu, mahu. A ne volim da kasno. Ja, pa dobro znam. Je li negde žurba? Pa nije, nego ne volim kad se dogovorimo. Nemo se nervio, sedi, vozi i to. Ajde. A ćemo i dalje da idemo ovim putem koji nisam išao. Idemo prema Sopotu i onda uđemo u Sopotu. Idemo na Ibarsku. Kako god hoćeš, da, može. Dole se spuštamo, pa ćemo levo Rakovića. Kako god želiš. Kad ti lego? Ovo je David. Idi bre u... Pre svega srećna nova godina svima od srca i dobrodošli konačno nazad na moj kanal. Ostao sam vam bio dužan ovu vožnju s kraja prošle sezone iz raznoraznih razloga. Prvo od njih je bilo da smo imali Jana i koronu, pa posle smrtni slučaj u porodici, a posle toga je brat dobio ćerku. Tako da se i ovog puta ispostavilo da je život ipak najbolji reditelj. Ostalo mi je još par nemontiranih nekih vlogova, tako da ćemo se mi sada češće malo viđati, naravno dok to ne ispuca. A što se tiče ove rute koju sada trenutno gledate, u toku ove vožnje sam ja saznao od Brace da nas u Aranđelovcu čeka njegov drug Zoki, naravno Zoki, koji je izrazio želju da nam se priključi i zajedno sa nama napravi jedan krug. Mogu da kažem da je bilo uživanje voziti s njim. A Zoki je nekada davno vozio trke, tako da sam ja imao prilike da se ograbem za neki dobar savjet. Ova zgrada, znači Vinarija Eden, imaju svoje vinograde dole i otvorena pre mjesec i po dva. Znači, možeš da dođeš da klopaš, ali mora se najaviš. Mora se najaviš, da, znam. Ali je super, pa pogledeš na mjesec. Hoću, hoću. Gdje da ga pustimo sad njega? Ajde, dobro. Inače, dobar deo ovog puta kuda sada prolazimo ne poznajem, nisam nikad išao i mogu da vam kažem da sam oduševljen. Prelep za vožnju. Pa
poštovanje. Zdravo, bio sam. Sale. Zdravo. Dobro? Dobro. Ma, bez presiranja samo. Dobro. Mala pauza u Aranđelucu i braca me vodi na kolače. Sad ćemo vidjeti na koje kolače. O, macane. A nismo ni dobro čuli, ne biš kolače. To, pa idemo posle na to. Ovo je prezio. Ajde. Švarcvald, ja ću Švarcvald. Pa ću jako ima. Da probamo Švarcvald. Gledajte, ja ću zaraditi za putovanje, a i čisto prođeš, malo nešto za zemlješ. Ma vidjet ću mi se na pozdrav. Sve ću to da probam, da vidim koliko će to meni biti zahtjevno, a koliko ne. Znaš, tako da... Hvala. Ej, već se ti da mogu pare za ovo što se... Pa prijetno, gospode. Napravili pauzu u Aranđelovcu i sad idemo ka Rudniku. Idemo nekim putem kojim ja još nisam bio. Sad ćemo, kod donje šatornje treba da izađemo. Sad ćemo da vidimo koji je to put. Onako je uži kao sada što smo došli do Aranđelovca od Rogače. Kad smo se odvojili tamo od onog poligona. Malo je uži, ali eto da ga malo promenimo. Da vidimo da napravimo jednu lepu ruticu. Dobro ljudi, ko je prvi, drugi, peti? Zoki prvi. Zoki prvi pa ja. A kad izađemo gore uzbrzo to ja ću da prekrenem. A ja sam posljednji, jel? Da, pa posle ti idu za mene. Potpuno dva ista strama, vidi ovo. Dobro. E, a da, bili smo u poslastičarnici Srce, čiji je vlasnik također bajker. Eto, volim to da napomenem. A što se tiče ovog puta koji sada trenutno gledate, ne ovaj gdje su bili radovi, nego ovaj sada kojim nastavljamo, ka Rudniku, mogu da kažem samo uživajte. Inače smo upravo prošli restoran Kota 3 petice u koji često svraćamo. Mi se ovog puta ne zadržavamo, nego nastavljamo na jedno tajno mesto. Kao što znate, veliki sam ljubitelj ovog dela magistrale, ka Čačku, jer obožavam ove duge, brze i velike krivine. I evo gdje mene brace doveo. A posle, zašto, kako da skinem kilažu? Pa nikako, brate, pored njega. Ali da li ste vidjeli ovaj put? Drugi put, ka Rudniku. Idem se tropiti. Ono je nevjerovatno. Bravo, Zoki! Čekaj, šta mi radite? Sedamo tamo? Da. Sedi tamo, dobro, u čošku. Hoćemo ovdje? Da, da, čekaj. Da, lepo sredi. Koliko sati? 12. 12.
Taman da se ruče. Pogledaj kak su bojaderice. Mezeluk. Mezeluk neki. Ala mrčevci. Ala mrčevci, neke iznutrice šta su. Pečenje. I pečenje od 10 kila. Reš. Zoki, uzmi malo. Reš. A ovo će kovat pečenje samo posle. Ajde, probaj. Gospodo, prijatno. Samo malo, samo malo. Samo. Uzmi malo hleba u moči, u ovu moču i probaj. Ali da snimu svoj vreme. Kako misliš na to? Ajde. Da držim ja kamer. Može. Može sve, stavazi. Ajde, ja ću da držimo daže. Jel vidiš to? Da. Vidiš ga na njegovu reakciju snimu. A šta reakciju? Reakciju snimu. Moča jebote. Hoćeš da ti naručim porciju? Neću. A ću da umašće malo tebe. Ovo je ludilo ljudi. Kako se zove, pečenje da? Maralić. Maralić? Maralić. Baralić. Ima ih u Beogradu kod pionira. U Beogradu kod pionira i ovde na... Mrčevici. U Mrčevici. Na glavnoj štrasi. Na glavnoj džadi s desne strane. Idemo da klopamo pa ćemo da se javimo kasnije. Ovdje je haos od gužve, nemam pojma da li se uopšte čujem. Zato što je ova pečenjara na glavnoj džadi. Verovali ili ne, ručili smo i nastavljamo ka... Sljedeća pauza nam... Idemo ka Kragujevcu. Sljedeća pauza nam je na Kliničkom jezeru. Da vidimo kako to izgleda, tamo nisam nikad bio i... Evo vidjet ćete i vi. See you on the road! Vidi kako mi se neki Zoki zalepio za sočivo, uopšte nisam provalio. A da, nalazimo se na putu od Mrčajevaca ka Kragujevcu. Mislim da sam to i ranije rekao, jel? Zoki kralj. Iz nekog razloga, ne znam zašto, mi je nestao snimak sa ove pauze na Kliničkom jezeru i moment kad smo prolazili kroz Kragujevac. Nemam pojma šta se tu desilo s tim fajlovima, samo ih nema. A trenutno se nalazimo na ovom putu koji vodi od Kragujevca preko Topole do Mladenovca, koji je skoro nov, potpuno presvučen i baš je uživanje za vožnju. Evo vidite i sami. Zoki kralj.
hoće, lako je tebi. Gdje mi lako još moram da držim? Gdje je moraš da trčiš? Pola pet dina tenis. Čekaj. Čekaj, trčiš na tenis, pa da li si realan? Pa ne da jebim da kažu za temenje, mogu ljudi sad da falim. Dobro, aj. Hoće idem da te menjam. A, ej, ja ću postaviti jedan pojem. U, Ferrero. Jedan pojem. Kako ćeš, daj mi ušto. Ajde, ovo je veliki. Naprimjer. Ferrero, znaš od kako nisam jedan? Hoću dve nje. Džanduja. Brahte, kao da sam sad sa Golije došao. A nisam stvarno nikad čuo. Wow. E, mnogo lepo vožnje, ljudi. Dan vrhunski, tura prelepa. Ja sam prezadovoljan turom, majke mi. Ovo hitno moramo ponovim. Mala noši je samo ona deovica do Krgovaca, ima da je grada. Uuu, jebate, 200 metara, jaka stvar. Put je ludilo. Probat ću nekog da nagovorim sutra, opet ovo dobit ćemo. Braco, hoćeš i sutra da se voziš? Znaš što meni ideja? Ja fantastično vozi. Već sam rezervisan za drugi sa sutra. Čakat ću te ja. Braca je fantastičan vodič. Tempo vrhunski, bar tempo koji mene odgovara. Rekao sam u sebi 2-3 puta, ajde brate, pretiči to. Ali ne smijem sad da mu kažem. Ne vozim se sam, vozim se sa još dva. Šta je dobro? Dobro je što ja malo poludim iza njega i on mi samo spusti ruku i smiri me. Meni to znači. A da ja vodim, ja se ne bi smirio. Ko zna našto bi to izašlo? To bi bilo isto poro, ljudi nisu znali šta je kružio to. Da, nisu sreli nikad. Nešto sam išao bicikl. Čovjek vidio u kontra smeru s auto čičeva. On je otišao ovo. Ali ruta ubija. Ovo je otišao levo sravo. Jedno čekam ponovo ovo da prođem. Neka se tako išao. E, mnogo mi je drago što sam današnji dan snimao. Jer je ruta bila prelepa. Ovo moram hito još jednom da obiđem. Nastavljamo normalno do Ralje i onda se tamo negde na pola puta ka Avali isključujemo za Ripanj. Tako? Prema Sremčici. Za Ripanj prema Sremčici. Idemo kod brace na kafu. Eto. Idemo, sipamo gorivo, nastavljamo dalje. E, šta je sad fora? Fora je to što je moj brat braca trenutno negde na brodu, tamo oko Brazila ili ko zna gde. Bar mi se javio posljednji put iz Brazila. Vidiš, nisam ga ni pitao gde je čekao novu godinu. Dakle, radi kao inženjer telekomunikacije na velikim ovim kruzerima i sigurno se sad bori sa internetom, pošto mu je jako loš internet, da pogleda ovu moju epizodu. Ja mogu samo da verem kako će mu biti dok ovo ne pogleda do kraja. Naravno, jedva čekam da se vrati i da opet organizujemo neku dobru turu. Mada mi je već najavljivao neke nove rute od po 2-3 dana, čemu se ja vrlo radujem. Vidjet ćemo šta će biti od svega toga kad se bude vratio. Šta? Ništa. Apsolutno ništa. Pa nisi vidio da ste kapio tako otvara? Vidio sam. Da li ima nešto da ti nije na dugme u piču? Evo smo kod brace na terasi. Ovo je njegov divni mir. I skromni vilajet. Došli smo na kafu. Da malo odmorimo. I... ne znam, braca, ostaje, ja odlazim. Završili smo kaficu i odmor kod našeg brace. On ide do pumpe da sipa gorivo i mene da isprati i do izlazga iz Sremčice. Sremčice City i nastavljamo dalje. Idem tamo da stanem da brišem vizir. Ajde, čekam te vamo. Stao sam da obrišem kacigu, pošto mi se
zmajevi razmrljali na njoj, dok braca sipa gorivo, pa se pozdravljamo, on nastavlja kući, a ja idem ka Beogradu. Aj zove me da mi kažeš kako je bilo. Hoću, čujemo se sutra. Zove me kad završiš trening sutra. Hvala ti. Ok. Čujemo se, hvala ti. Ćao. Ste vidjeli rutu danas? Ludilo. Ja sam prezadovoljan, majke. Mnogo lep put. Idem malo da odmorim, jedno sat vremena. Pa idem u klub, stiže neka garderoba, pa idemo probamo veličine. I da se družimo, naravno. Gledamo se u sljedećem vlogu. Ajde, čao.